Zdravo drugari, danas smo pozvali Asiju da nam pomogne da pročitamo neke pesme, neku poeziju koju imamo za lektiru, a to je upravo naš divni pisac Ljubivoje Ršumović. Čitat ćemo izbor iz njegove poezije. Hoćeš ti prva ili ja? Ti, ajde, koju pesmu biraš? Kako se zove? Telefonati. Telefonadija, da čujemo. Telefonadija, na širokom carskom drumu, što preseca prašumu, sreli su se beli slon i jedan crni telefon. Halo, reče beli slon, halo, reče telefon. Ko je? Pita beli slon, ko je, pita telefon. Ja sam, kaže beli slon, ja sam, kaže telefon. Telefon. I tako u beskraju. Ni komandir šumske straže nije znao da mi kaže da li slon telefonira ili telefon slonira. Ili telefon slonira, Bože, kakve su to reči. E, sada ću ja da pročitam sljedeću pesmu. Dr. Miš je dobio grip, pa je seo u džip i prevalio put dugačak da ga pregleda doktor Mačak. Doktor pacijenta štipnu, pacijent nešto zucnu, doktor mu leđa pipnu, zatim ga u čelo kucnu. Sa moje tačke gledišta nije ti ništa, to kaza pa ga smaza. Sada ti. Kako se zove tvoja? Utorak veče, ma šta mi reče. Kako? Utorak veče, ma šta mi reče. Utorak veče, ma šta mi reče, okej. Okay. U Novom Sadu smanulo veče, ma šta mi reče. Južna Morava uzvodno teče, ma šta mi reče. Na svakom drvetu kliker izveče, ma šta mi reče. Zveče, a? U štipu meče, u štipke peče, ma šta mi reče. U brzom vozu šišali kozu, ma šta mi reći. I kao treće, zemlja se večeras ne okreće. Niti šta radi, niti spava, zemlja večeras zabušava. Ma šta mi reći. A što ovdje vidi ovaj stih kaže? U štipu meče, u štipke peče. Šta je to štip? Grad. Grad, gde se nalazi taj grad? U Severnoj Makedoniji. U Severnoj Makedoniji, u štipu meče, u štipke peče, njam, njam. E sad ja, ajmo još jedno od našeg veselog, divnog čika. Ljubivoje Ršumović nam je pisao i sljedeću pesmicu koja se zove Išli smo u Afriku. Slušaj sad vamo pažljivo, kaže. Išli smo u Afriku da sadimo papriku. Znate onu žutu, finu, ali ljutu. Jednogrba kamila odmah se pomamila, začas se tu stvorila i debela gorila. Onaj majmun sa grane misli to su banane i zebra je videla, jako joj se svidela. Grize gladni papagaj, misli neko voće fraj. Vidjeli smo žirafu, misli meze u skafu. Ni reč nisu kazali, sve su za čas smazali. Ništa nisu slutili, pa su se zaljutili. Sada kuka pola Afrike zbog banatske paprike. Znate, one žute, fine, ali ljute. Ja. Ja, kaže, vidi ovo. Grize gladni papagaj, misli neko voće fraj. Šta znači fraj? Šta, znaš šta znači fraj? Besplatno. Besplatno, da. I čekaj, vidjela sam još, aha, znaš ovo šta znači, vidi, čekaj. Ono gdje je pisalo, aha, vidjeli smo žirafu, misli meze u skafu. Šta je meze? Onako, kao da se slaže u skafu. Meze je obično neko predjelo, odnosno
neko sitno jelo koje može na čačkalicu da se nabode, onako da se jede, recimo isecka neko basice, malo sira i maslina, i to se uglavnom servira uz neko piće, uz kafu, može i uz rakiju, a boga mi i uz pivo, to je meze. E, ajde sada ti. Šta čitaš ti? Jednoga dana. Jednoga dana. Jednoga dana pre 7 dana srelo se 7 gotovana. Prvi gotovan naočit mlad, sede pa reči prezire mlad. Drugi gotovar nemaše kud, dodade na to prezirem trud. Treći gotovan leže pod dud, ne kradi onaj ko je lud. Četvrti brzo pronađe hlad, ima vremena, još sam mlad. Peti gotovan već je spavao, šesti ni glasa nije davao. Sedmi je sedao budan i jadan i ponavljao ja sam gladan. O sveto nebo, o moćne sile, bacite jedno pečeno pile. U to se javi gavran s grane, ne daje ništa za gotovan. Dosta je bilo mufte davanja, prošlo je vreme izmotavanja. Šta su te mufte? Šta je to mufte? Dosta je bilo mufte davanja. Šta znači mufte? Mufte znači besplatno na tuđi račun. To je mufte na tuđi račun, nešto kad radiš. Znači ovamo je bilo fraj besplatno, a na mufte je besplatno, ali na tuđi račun besplatno. Kao, znaš, ono da nekom načini štetu. A čekaj, šta sam još vidjela ovdje, ti je isto nešto bilo što mi se nije baš učinilo vrlo poznatim. A gotovan, znaš šta znači gotovan? Ne. Jednoga dana, pre 7 dana, srelo se 7 gotovana. To su oni neki ljudi koji sve hoće nešto na gotovo, ništa neće da se potrude da urade, nego sve da im se servira. Kako to može da im se sve servira? Pa ne može, moraš malo da se potrudiš. Prvi gotovan naočit mlad, sede pa reče preziren glad. Rad. Prezire rad. Prezire rad. Pa ko radi, taj se gladi ne boji, a on prezire rad, pa ima da bude i glad. Moj ti jednoga dana. E sad ja čitam. Ja čitam ovu. Čitam 10 ljutih gusara. 10 ljutih gusara. Ti si pevala. 10 ljutih gusara došlo u moj krevet. Jedan pao s kreveta, ostalo ih 9. 9 ljutih gusara još ne znaju ko sam. Jednog sam uspavao, ostalo ih 8. 8 ljutih gusara, ja ih oštro gledam, jedan pao u nesvest, ostalo ih 7. 7 ljutih gusara pobeglo na brest, jedan pao na glavu, ostalo ih 6. 6 ljutih gusara zbrisalo u svet, jedan se izgubio, ostalo ih 5. 5 ljutih gusara lete ko leptiri, jedan pao u bunar, ostalo ih 4. Gle 4 gusara, bes u njima vri, jedan puko od muke, ostalo ih 3. 3 ljuta gusara, a protiv njih ja, jednog sam zviznuo, ostala su 2. 2 ljuta gusara, a pogled im ledan, jedan se okliznuo, još ostao 1. 1 ljuti gusar postao je medan, prosto se istopio, ostao ni jedan. U svakom pogledu prošla me je strava, sad je sve u redu, može da se spava. Slušajte vamo svi zajedno. Molim vas pažnja, vuk i ovca. Čini mi se vekovima vuk sa ovcom nešto ima. Kad je vidi kako pase, vuk naprosto ne zna za se. Ovca kad mu vidi oči, ni da bekne, ni da skoči. Ovca ne sme da se brani, vuk se njenim strahom hrani. Ne razumem te odnose, ni zašto se ne podnose. Okej. Okay. I ovu ću još jednu, ja može. Zove se Šta je on? Deda mu je slon, tata mu je slon, ujak mu je slon, teča mu je slon i brat mu je slon. Šta je onda on? Slon.